Mi smo danas okončali konkurs za unapređenje položaja u oblasti telekomunikacije u Vojvodini. Konkurs je bio namenjen vojvođanskim lokalnim samoupravama, opštinama i gradovima i civilnom sektoru, nevladinim organizacijama i udruženjima građana. Ukupno 23 miliona dinara koje su bile namenjene opštinama dodeljeno je i usmereno prema 23 lokalne samouprave sredstva. Sa tih 23 miliona dinara biće otvorena, odnosno biće obezbeđen video nadzor u 34 škole u Vojvodini, biće obezbeđen video nadzor na 23 raskrsnice i biće obezbeđene internet besplatne lokacije na 24 mesta u Vojvodini. Time ćemo omogućiti u velikom broju škola potpuno bezbednost dece, omogućit ćemo da bude mnogo veća bezbednost u saobraćaju, pošto ćemo veliki broj raskrsnica obezbediti nadzor i obezbedit ćemo velikom broju građana besplatan internet u Vojvodini. Pored toga, sa 6 miliona dinara smo podržali projekte nevladinih organizacija, koje 42 nevladine organizacije dobilo sredstva. Kao što vidite, to su mala sredstva, ali sposobnost nevladinog sektora je da sa malim sredstvima prave velika dela. Ja očekujem da će veliki broj građana biti edukovan, obučen i uključiti se u druge aktivnosti koje će biti realizovane preko nevladinog sektora. Zadovoljan sam apsolutno odzivom lokalnih samouprava, jer smo imali mnogo veći broj od onih koje smo mogli da dodelimo zbog količine novca, a kada vam kažem da je preko 90 nevladinih organizacija konkurisalo, 42 je dodeljen taj mali iznos sredstava, onda je jasno da je tu bilo veliko interesovanje. Ja sam zbog toga zadovoljan, jedino ostaje uvek onaj žal što mnogi dobri projekti ovog puta nisu mogli biti finansirani jer nije bilo dovoljno novca. Svima zahvaljujem koji su aplicirali i obećavam da ćemo i sledeće godine uraditi iste ovakve aktivnosti kao što smo to uradili i prošle godine.